Hvala dragi Bojane, rado mi se što ću te vidjeti u 19:30 sa najvažnijim vestima. Idemo dalje. Hill, Christopher Hill kaže Amerika ne odobrava jednostrane poteze Prištine. Imamo situaciju na Kosmetu koja je vrlo onako alarmantna. Kurti nastavlja da pritiska. Hapsio je sada i čelnike Srpske liste. Jedan čovjek nije nađen valjda na adresi. Tri su uhapšena, naši su pokazali revolt, postavili su barikade naši ljudi i to će se nastaviti i za vikend. Mi ćemo u nedelju vrlo detaljno da pričamo o situaciji na Kosmetu, a i žutoj kući. To će biti nastavljeno, čekamo rešenja, ali ono što je sigurno, neće niko od srpskog naroda biti oštećen što se tiče plata i penzija. Svi će dobiti svoje naknade. Država stoji iza svog naroda na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji živi oko 99.000 Srba. Naravno, tu je još jedan broj Srba koji živi na teritoriji centralne Srbije, odlazi na područje Južne Srpske pokrajine. Ja se nadam da će američka administracija i ova sada i neka buduća naći razumevanja za interese Republike Srbije i da će izvršiti zajedno sa svojim partnerima u Evropskoj uniji možda i odlučujući pritisak na Albina Kurtija i njegove ekstremiste da ispoštuje sve ono što je dogovoreno od formiranja zajednice srpskih opština pa do i poštovanja i ljudskih prava srpskog naroda i naravno i očuvanja reda i sigurnosti. Drugog dana, nakon što je izmestio svoju kancelariju u Podrinje, tačnije u kasarni u Loznici, predsednik Vučić obišao je radove na brzoj saobraćajnici Šabac-Loznica. Prisustvovao je taktičkoj vojnoj vežbi Drina 24 u Gučevu, razgovarao telefonom sa Olafom Šolcom, ali je odgovorio na poziv predsednika Rusije Vladimira Putina vezano za BRICS. Dobro, to smo komentarisali. Na meti Kurtija i srpski studenti sa severa Kosmeta. Dakle, ne jenjava taj vid pritisaka. Šta će se dešavati za vikend? To je sada pitanje. Ono što je sigurno jeste da će Kurti nastaviti da sprovodi taj svoj teror i tu svoju politiku koju vodi prema srpskom stanovništvu. Jasno je da je jedini cilj da se Srbi proteraju sa teritorije celog Kosova i Metohije. Ono što je zanimljivo, što su spomenuli i premijer i predsednik, jeste da su neki srpski političari iz centralne Srbije otišli na konsultacije kod Kurtija sa idejom da se Srbi izmeste sa severa Kosova u Rašku oblast i da se to onda kasnije predstavi kao nešto što je bila zapravo ideja Beograda. Dakle, da se Srbi povuku i da se praktično institucije i sve ostalo ostavi na izvolta Albinu Kurtiju. Čak su i neki njihovi analitičari rekli da je ovaj vid terora nad srpskim stanovništvom nešto što se ne pamti. I onda su napravili jednu paralelu, kaže, Srbi sada žive pod Albinom Kurtijem kao što su se Albanci osjećali za vreme Slobodana Miloševića. Tako da čak i kod njih dolazi do nekog malog zaokreta prema odnosu Albina Kurtija prema Srbima, a sve to mislim da utiče i izjava Christophera Hilla koji je to rekao, dakle da i SAD ne podržava takvu ni retoriku, a ni ponašanje. U današnjem Blicu tajni život Putinovih naslednika. Kako žive deca jednog od najmoćnijih ljudi na svetu? Vrlo interesantna priča. Kaže, Putinova deca se gotovo ne druže sa svojim vršnjacima. A ako se to i desi, deca koji posećuju moraju da provedu dve nedelje u karantinu pre ulaska na imanje. Zbog straha za bezbednost, vila u Valdaju je pretvorena zapravo u tvrđavu. Alina Kabaeva, prva ljubavnica Rusije, žena za koju se navodi da je majka Putinove dece, godinama predstavlja misteriju za svetsku javnost, koja godinama želi da sazna nešto više o prvoj ljubavnici Rusije. Ona je bivša ritmička gimnastičarka i olimpijska šampionka koja je postala političarka i medijski mogul, a sve zahvaljujući Vladimiru Putinu. Njihova ljubavna priča navodno je počela dok je on bio u braku još sa Ljudmilom Putin. Nakon što se povukla iz sporta, Alina je postala poslanica Jedinstvene Rusije u Dumi, a potom i direktorka nacionalne medijske grupacije. Od tada se retko pojavljuje javnosti, a kada god se to dogodi, mediji pomno prate svaki njen korak. Alina nikad nije potvrdila vezu sa predsednikom, ali je jednom istakla da je zaljubljena u jednog čoveka i da je toliko sreća, gospodine Gajoviću, da se plaši. Ona se plaši koliko je sreća. Da, zanimljiva privatnost. Prosto ne znam šta ću da radim zbog Aline. Priča iz privatnosti predsednika Putina.
Naravno, i on ima svoju privatnost i ima svoje, da tako kažemo, svoje emocije, svoje... Vidiš, on ima dva sina, Ivana i Vladimira, ali o tome se ne zna u bazama podataka. I meni je palo u oči ovo što ste vi rekli, čitajući kako se njegova deca ne druže sa drugima, a da ako treba da se druže, trebaju da budu ili sa maskom ili da se bilo šta zaštite. To su naravno bezbedonosne stvari iz njegovog okruženja koje su sasvim normalne za pre svega predsednika jedne države i to nije čudo. Što se tiče Kosova, mislim da je vrlo dramatična situacija tamo. Ja ću po ko zna koji put reći da rešenje, jedno od rešenja koje vidim za Kosovo je pre svega primena, doslovna primena rezolucije 1244. A koga nema u praksi? Koja se stičem utisak da se sve više i više na međunarodnom planu stavlja ili na marginu ili pod tepih. A u toj rezoluciji koja je Ujedinjenih nacija, koja je na snazi, lepo piše, kao više puta sam je čitao tu rezoluciju, da postoji mogućnost da se uz saglasnost KFOR-a, odnosno NATO alijanse, pošalje jedan određeni kontingent vojske i policije da zaštiti srpsko stanovništvo. Ja zato apelujem na našu državu i na naše državno rukovodstvo da danonoćno svakoga dana vrše pritisak na NATO alijansu i KFOR da se to i desi. Jer po meni to je jedini način da se zaštiti. Jer KFOR je očito da ne može da zaštiti, a ne daj Bože da se taj most preko Ibra otvori. To bi bila katastrofa. Do prve nuklearke nam treba barem 10 godina, poručuje ministarka energetike i rudarstva Dubravka Đedović-Handanović. Dakle, bar 10 godina do prve nuklearke u današnjem Blicu, intervju. Dalje, naslovna strana Srpskog telegrafa. Nepoznati detalji iz Čorbine biografije. Danas od 8 sati, od 8.15 ćemo pričati između ostalog i o Bori Čorbi, ali prvo ćemo pričati o futbalu u ovom satu od 15 do 8. Dakle, pričat ćemo naravno i o Bori Čorbi, daćemo mu počast kod nas u studiju, ali na onaj način kako on to voleo, pesmom i radošću. Inače, Bora Čorba je škorpija, rođen je, ako se ne varam, 1. novembra, nemojte me držati za reč, znam da je u novembru sigurno, i onako bio je ono kao što sve škorpije jesu, odnosno škorpioni jesu, dubok čovek u svakom smislu. Ti si škorpija. Da, ja sam škorpija. Minimax je isto bio. Bora Čorba, Marija Šerifović, Aca Lukas, Jovana Jeremić i ako sam još nekog, Ivana Selakov, od tih, da kažem, javnih ličnosti koje ja poznajem, koje su napravili ozbiljnu, da kažem, tu neku priču na estradi. I koji su se duboko urezali da su ostali. Minimax je prvi. Ja bih samo te prekinuo i izvinjam se zbog toga, ali zaista prekjučerašnji dan je bio jedan od tužnijih dana u ovoj godini za mene, jer sa Borom sam bio jako, jako blizak. Marina Tucaković, isto škorpija. Jako sam bio blizak i poslednji put smo se videli, ja sam leteo za Barcelonu, on je leteo za Ljubljanu i tu smo se... jel da pozdravili, 50 godina je čovek koga ja poznajem. Istog dana je preminula i Rada Đuričić, naša istaknuta dramska umetnica, 91. godinu. I iskreno da vam kažem, presrećan sam danas što mogu da kažem da sam Radi bar jednom u životu nešto pomogao, a to je kada je ona imala monodramu u Parizu, a nije imala prevoz, pa sam ja kao državni sekretar insistirao kod našeg ambasadorke da joj se omogući to. Ona se meni zahvalila time što mi je iz Pariza donela čokoladu. Hoću da kažem, jedna divna umetnica, jedna divan čovek. O Bori zaista mislim da je sve rečeno. Ja ću samo da dodam jednu stvar. Mislim da će
on ranije ili kasnije ući u antologiju srpske poezije. I već jeste u svom gradu, Dan žalosti je u Čačku, bit će i ulica Bori Đorđeviću posvećena, što je on iz Čačak voleo najviše na svetu. Inače, moj zemljak i čovek zaista koji jeste legenda. A, ja volim da završim ovaj sat sa rečenicom da legende nikad ne umiru, da se samo sele tamo gde im je mesto u večnost, da u ćutanju traju i remete nama živima koncepciju. Oni i mrtvi su važni od pojedinih živih. A Bora je legenda. A Bora je legenda. U nastavku emisije pričamo o fudbalu, o sinoćnoj utakmici, o Bori Čorbi, o legendama. Veliki bod.